U novootvorenom centru za negu u zajednici postepeno se povećava broj usluga koje se pružaju korisnicima. Crveni krst Pirot je na usluzi starijim sugrađanima koji su okupljeni u grupi pomoći i samopomoći koja u Pirotu postoji više od decenije. Oni upravo ovde provode kvalitetno i kreativno svoje slobodno vreme. Okupljanje nam mnogo znači, evo i sami vidite koliko nas je ovde, bude nas i mnogo više, ali zbog ove situacije samo hrabre dolaze. Mi se skoro godinu dana nismo okupljale i ja sam mislila da neće biti više odziva, međutim, evo, ove su žene uporne i žele da se druže i mnogo im znači kad se ovde okupimo. Jednostavno jedna pozitivna atmosfera, želja za opstankom, da kažem, trude se i dolaze i po kiši i po snegu, nema prepreke, samo ako su normalno dobrog zdravstvenog stanja. Članice grupe su jednoglasne u stavu da jedva čekaju povratak normalnom životu, susretima, druženjima, kreativnom radu. Mi smo ovde svi jedan za sve i zaista to nam je prelepo druženje. Recitujemo, pevamo, svako svoje nešto novo ima da iznese, tako da nam to zaista puno nedostaje, ali nadam se da će ovo uskoro da prođe. U svakom čoveku je značajno jedno kvalitetno vreme, neko se bavi sportom, neko kulturom, neko ume da veze, neko ume da hekla, tako da ispunjava svoju duhovnu sferu u pravcu svoje ličnosti. Centar za negu u zajednici dodatno se oprema i kroz projekat inovativne usluge za starije u lokalnim zajednicama koji Crveni krst Srbije od novembra 2020. godine sprovodi u partnerstvu sa Austrijskim Crvenim krstom uz podršku Evropske unije i Austrijske razvojne agencije. U fokusu će posebno biti osobe koje boluju od demencije. Ovaj centar će služiti za edukaciju i obuku starijih na temu zdravih stilova života, prevencije nasilja i razne druge aktivnosti, ali će služiti za edukaciju i obuku upravo onih nevidljivih ljudi, a to su neformalni negovatelji koji brinu o ostarenim članovima svoje porodice, koji su između rada, dece i svojih roditelja. Ona će imati tu obuku kako promeniti posteljinu, kako prati kosu ostarenom članu, kako komunicirati sa osobom koja boluje od demencije. Centar za negu u zajednici ima svoj raspored aktivnosti od kreativnih radionica, predavanja, zdravstvenih kontrola, različitih obuka koje će onima koji žele i imaju potrebu biti dostupne radnim danima.